Marko, kratko, 3-1 pobjeda na kraju, tvoj komentar. Bitna pobjeda da se vrati samopouzdanje protiv jedno izuzetno motivisane ekipe koja nije kvalitetnija od nas, mi smo kvalitetniji, ali opet bilo je teško podići se posle teškog poraza od Portugala i naišli smo na težak teren, motivisanu ekipu koja izuzetno tvrdo igra kod svoje kuće. Pokazali su u prethodnim utakmicama da su nezgodan rival, ali opet mi smo kvalitetnija ekipa, imali smo malo poteškoće u drugom poluvremenu, ali opet bitna pobjeda na polju samopouzdanja da se podignemo posle poraza u subotu od Portugala i da nastavimo kao ove neke, možemo reći, mini pripreme za ono što nas čeka u martu. Danas nema slabih, morao si u par situacija se namučeš baš onako da bi spasao svoju mrežu. Evo, kako ja, tako i svako od nas koji je igrao, radio svoj posao, dao svoj maksimum, eto, desilo se da sam imao dve dobre odbrane i opet, najsrećniji sam kad nemam posla, ovaj put sam imao dva puta da intervenišem, ali opet, ekipa igrala sjajno i imali smo dominaciju većim delom utakmice i sigurno ćemo kako vreme bude prolazilo biti sve bolji i bolji. Hvala puno. Hvala. Sale, da čujemo komentar posle 3-1. Da, teška utakmica posle onako utakmice u Beogradu, teška utakmica, oni znali smo da nije toliko Sombor pre 5 ili ne znam koliko godina. Jedna dobra ekipa, ali mislim da smo na kvalitet dobili. Nije, da kažem, uradili smo ono što smo i hteli, pobedili utakmicu, tako da sad neke briljantne igre, ne znam, mislim da nije ni bilo, ali mislim da smo na kvalitet i zaslužno pobedili. Jeste živnuli svi malo posle Portugala sada? Pa znaš kako teško je daš posle opet treći od ne znam koja, treći, četvrti utakmicu s kvalifikacijama, nismo još matematički, ali generalno smo van plasmana na evropskom prvenstvu, tako da je bio težak udarac za sve nas. Utakmica na strani s Luksemburgom, da kažem, na motivacionom planu, sem toga što za svakog, da kažem, ono stereotip da motiv da se igra za reprezentaciju jako teška za motivaciju, tako da kažem, našli smo snage, dopustili smo i neke par šanse jer smo znali da nisu toliko loša ekipa, ali mislim da smo rutinski odradili utakmicu. Sudija lepo pustio prednost kod prvog gola. Pa jeste, da ja sam prvo mislio da je ofsajd, da nisam video, pošto je iskreno imao je neke odluke koje, ne znam, nisu baš ono fudbalske, tako da, ali kažem, dobro, na kraju smo pobedili. Dopustio je da, vidio sam Dimitar sam i centrirao sam, ali kažem, najbitnije da smo pobedili. Sad imamo utakmicu, jednu prijateljsku u oktobru i kvalifikacije da završimo i onda gledamo baraž, tako da, kažem, opet je jako teško opet nastaviti, imam 6 meseci do baraža, opet je jako teško i motivisati se i naći snage, ali kažem, moramo to da uradimo, to je naša obaveza, tako da, kažem, sigurno ćemo dati sve od sebe sad. Vidjet ćemo šta će biti. Mitar je sve bliži Bobeku, je li vama izazov da saigrač iz vaše generacije bude možda jednog dana najbolji strelac svih vremena naše reprezentacije? Ja mislim da je to pitanje samo vremena. Mitar je, danas je, baš smo bili na 24 godine, ako se ja ne varam, tako da sigurno će dati u narednje 7-8 godine će igrati za reprezentaciju, da će sigurno još 20-30 golova, tako da se ja sam iskreno nadam do njega, jer je dečko veliki profesionalac i špic koji nama treba. Hvala još jednom. Mitre, dva gola, pobjeda za malo bolju atmosferu posle Portugala. Jeste. Teška utakmica, pre svega mentalno posle poraza od Portugala, ali dobro, odradili smo utakmicu, dali golove na vreme i rešili utakmicu na vreme, tako da lepe tri boje. Kolarov i Sergej su pakovali, a ti smeštao u mrežu. Jeste, dve lepe asistencije, na mene je bilo da ostane koncentrisan i da sprovedem to u mrežu. Možda sam mogao još koji da dam, ali dobro, ne treba biti javno, tako da, ali uvijek može bolje, tako da, opet kažem, lepa pobjeda posle poraza od Portugala i lepa tribuna, tako da, šta kažem, zadovoljni smo posle utakmice i guramo dalje. Pobegao si Peđi Mijatoviću i Bori Kosteću, da li znaš sa kim si se izjednačio posle ove utakmice? Pa ne, mislim da je bilo 28. gola, tako. 28. Oni su ostali na 26. Pa šta da kažem, stvarno, ne znam, čast mi je što sam u tom druže, što imam priliku da kažem, ne bi sebe poredio sa takvim imenima, ali mi je jako velika čast biti među tim imenima i na meni je da radim, da treniram, pa vidjet ćemo šta će da se desi. Sigurno da sam srećan, ali opet kažem, najbitnije je da ekipa igra dobro, da ekipa ostvari rezultate, a ako uz to još dođu golovi, to je još lepše, tako da bitno da smo ostvarili 3 boda i sigurno lepa vest. Izjednačio se sa Tozom Veselinovićem, fali ti još 10 do Bobeka, a Kolarov kaže da će njima biti čas da neko iz njihove generacije bude jednog dana najbolji strelac svih vremena. Kad možemo da očekujemo? Pa dobro, mislim da je, opet kažem, ne opterećen sa svojim time. Lepo je biti tu, ali, opet kažem, to su velike imena, imena koje su ostavila trag u,
svetskom futbolu, ne samo našem, i ovdje kažem, čast mi je što sam među tim imenama, ali ne bi da, da poredim sebe sa njima. I vidjet ću što će desiti, opet kažem, još desete golova, koliko još desete mi fali, tako da, zdravlje Bože, vidjet ću, ne optreći se stvarno, opet kažem, najbitnije je da mi kao reprezentacija se vratimo na, na, na pobjedničke niče što smo radili danas i da, da odigramo dobro predstavu i čutimo i da što bolje završimo ovu kvalifikaciju, a ako igramo dobro, golovi će doći, tako ne optrećujem se i, i znam da će sve to doći na svoje mjesto, tako da, polako. Hvala.